Ja se bojim matere i dragog Boga, a račune polažem samo Zagrepčanima. Ako mislite na Zagrepčane, oni neće, jer oni mladost vole koji ja. A račune jedino polažem dragom Bogu i materi. Njih se boji. A račune polažem jedino Zagrepčanima. Zagrepčani vole ovaj klub koji ja. Ja se ne bojim nikakvih prebacivanja. A ovo žmiganje i žmigavci što će prebacivati, to me ne interesuje. Oni će to prebacivati samo zato što mi nisu tu.